ovako izvanredna, iako je malo skučena na ovom prostoru. Htela bih da povučem neke paralelne sa Suboticom, da govorim o nekim našim zabludama koje imamo u vezi situacije ovde kod nas. Htela bih da kažem da znate da Subotica, kad su početkom 17. veka naši preci počeli da je naseljavali, da je bila samo pustara i močvara, nije bilo drveća. Znači sve drveće koje vidimo u Subotici, svi parkovi, Kelebijska šuma, svo zelenilo je zasađeno mukom stanovnika koji su tu dolazili. Malo pre sam pričala sa Sašom Petrovim i onda mi je rekao kad bude para bit će i ovakvih parkova ovde. Ja mislim da neće, nije stvar u parama. Stvar je u idejama. Može sa vrlo malo para i sa veoma dobrim idejama da se naprave izvanredni prostori. Ja pretpostavljam, ako samo ovaj pano pogledamo i te neke elemente koji se ovde nalaze, oni ni slučajno nisu koštali toliko koliko je koštala fontana na Đinđićevom platovu. Ovo su izvanredni, čovekomerni predeli, prostori, urbani i pejzažni, parkovi i tako dalje, za koje, za neke projekte naravno trebalo je mnogo novca, ali neki su vrlo skromni. I u prošlosti Subotice gradilo se veoma skromno sve do kraja 19. veka. Znači zajedničkim zalaganjem građana, vrlo promišljenim koracima, korak po korak, nisu se radili pogrešni projekti, nije se išlo u pogrešnim pravcima, znači sve je bilo jako dobro zamišljeno. Druga stvar koja je u Subotici problem jeste ta što je nekada Subotica imala jako velike parcele kod svake kuće pojedinačno. I danas u gradu ima jako puno objekata koji imaju ogromna dvorišta i Subotica je zapravo grad koji nema parkove. Dudova šume je jedan, ali to je sasvim na periferiji po gradu. Onaj mali koji se nalazi kod željezničke stanice, to skoro ne može da se nazove parkom. Onaj drugi koji je prema Buvljaku, pored crkve takođe, to su parkovi kojima ne može da se sprovodi neka rekreacija i šta znam, ima malo igrališta za decu i tako dalje, ali to je nedovoljno za ovako veliki grad. Mi danas gradimo tako da se parcele sve više smanjuju, smanjuju se dvorišta, nekada su ljudi svu svoju potrebu za prirodom mogli da zadovolju u svojim dvorištima jer su u svojim dvorištima imali parkove. Danas toga ima sve manje. I ovi novi regulacioni planovi dovešće do toga da će se graditi četvorospratnice na velikoj površini gradskog jezgra i mi ćemo jednostavno istisnuti zelenilo iz grada. Znači, ova izložba je nama i opomena za ono što treba u gradu da se radi, jer su ovde jako dobri primeri na koji način može pažljivo urbanistički, arhitektonski i pejzažno, sa pejzažnom arhitekturom da se planira. Tako da bih htela još jednom da podvučem, da smatram da je izvanredno što je ova izložba tu, da je još značajniji seminar koji se održava sutra, koji je posvećen ovoj temi pejzažne arhitekture, gde ćemo čuti naše koleginice i kolege ovde koji se bave pejzažnom arhitekturom u gradu i na Paliću, da nešto naučimo o istorijatu naših parkova. I to je takođe prvi put da se tako nešto dešava u Subotici, da se konačno skreće pažnja javnosti koliko su naše zelene površine važne, a koliko su naše zelene površine zapuštene. Hvala na pažnji.